Danas Most App slavi svoj rođendan i povodom toga odlučili smo da vas obradujemo sa 3 poklona. Prva nagrada je Bosch bušilica, majstorski set i treća nagrada je vaučer od 3000 dinara koji možete iskoristiti na našoj aplikaciji. Ali morate da ih zaslužite. Idemo da čujemo vaše najčudnije priče sa majstorima. A čiji priča vas najviše budu iznenadile, osvojit će ove nagrade. Koliko ih je bilo! Hoću, podelit ću. Možda, evo neka zanimljiva situacija, sam se setila. Zvala sam majstora da mi popravi bravu i kada sam ga zvala da mi popravi bravu, on se tokom rada zaključao iznutra, tako da smo posle toga komunicirali 2 sata preko prozora i to je, da kažem, bila neka zanimljiva situacija koje se rado sećam sa majstorima. Zapušila mi se odvodna cev u kupatilu. Došao mi je majstor po preporuci i onda je zaglavio sajlu. Pa je nasilnim vađenjem sajle polomio cev. Onda mi je rekao da je to sad sve u redu, naplatio svoju uslugu, otišao kući, a posle 2 dana meni se ponovo zapušila kanalizacija. Pa nije neka najčudnija priča, da je neka anegdota, neki nesporazum, gde smo mi uvodili optiku u neke zgrade u Beogradu, ovukli smo kanalice po vertikalama, po spratovima, šef je poslao drugara na jednu adresu u Zemunu, zaboravio sam tačno kako se zove, on je posao odradio, mi smo posle trebali da odemo u kontrolu, da to prekontrolišemo, došli smo na tu adresu koju smo trebali da dođemo, na koju su nas poslali i ušli smo u zgradu, a kanalica i optike nigde nije bilo, svi spratovi su bili prazni. Zvali smo drugara i predsjednika stanara, desio se taj nesporazum da je umeđu vremenu ime ulice promenjeno. On je otišao na staru adresu i uradio u zgradi u kojoj već postoji optika. Tako da, eto, to je bio neki mali peh njegovi, ali na kraju sve bilo kako treba. Zvali smo majstora da nam montira televizor i televizor mu je ispao, polomio se ekran, tako da smo ostali bez televizora. Pa jedna od čudnih priča, došao čovjek da mi radi, nešto sam zidao i to nisu nikad male pare i oni traže uvek pare unapred i ja sam rekao, okej, nije problem, a tad je, da, između ostalog, tada su odlazili majstori u inostranstvu, kao i sad. I uglavnom oni uzmu jedan posao pa pređu na drugi i tako dalje. Ja sam se plašio da ne odem, pošto sam čuo da priča telefonom, neka interesovanje iz inostranstva i ja sam njemu rekao, okej, nije problem, daj mi pasoš, dobijaš pare, krećemo da radimo. I okej, on je nešto tu radio, završio uglavnom taj posao. Posle par godina zove mene neki broj, mislim, nepoznat meni. I ja se javim kao, dobar dan, kao da mi vratiš pasoš. Ja ono potpuno i zaboravio. Kažem, ko je to, kakav pasoš, čoveče, o čemu pričaš ti? Sjećaš se, ja sam majstor, ti si rad, ja kažem, čekaj, setio sam se samo još da nađem gde je taj pasoš. Hvala svima na učešću. Pišite nam u komentaru čija priča treba da osvoji nagradu. A da se ovakve priče ne bi nastavile, preuzmite Most App. Most App. Popravi stvari.